Da se pomolimo Gospodu Bogu, Svetoj Petki, da ste živi i zdravi, neke svima sretna slava. Blagosloven Bog nas svakda, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Sveti Bože, sveti gde mi, sveti besma, sveti Bože, sveti gde mi, sveti besma nas, sveti Bože, sveti gde mi, sveti besma jedni, pomoj nas, posvetuje se po nas, Gospodu, sveti gde mi, hradi. Gospodi pomoj, Gospodi pomoj, Gospodi pomoj, slavu, sveti sveti, sveti mi, uku sada i uvek i vekove vekova, amin. Oče naš, i Jesu nebesi, da svjati se, ime sveti, carstvo tvoje, da bude tvoja tvoja jako na nebesi, na zemlji koja je naša, sve naš nam nes, i ostav na dugi naši, jako že i mjesto ne dužnikom našim, i ne povedi na svoje iskušenje, no izbavi nas od luka vago. Jer je tvoje carstvo i sila i slava Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek ove vekova. Amin. Gospodu se pomolimo. Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi ovaj hleb i ovo vino duhom Tvojim svetim, svakda sada i uvek ove vekova. Amin. Gospodu se pomolimo. Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi ovaj hleb i ovo vino duhom Tvojim svetim, svakda sada i uvek ove vekova. Amin. Gospodu se pomolimo. Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi ovaj hleb i ovo vino duhom Tvojim svetim, svakda sada i uvek ove vekova. Amin. Gospodu se pomolimo. Gospode, ti si svojom riječu sve uspio naredio zemlji da proizvodi svakovrsne plodove, da ih mi upotrebljavamo, njime se hranimo. Ti si učinio da su lica tri mladići Danila koji su se u Vavilonu hranili semenjem, bila svetih oni koji su živjeli u raskoši. Ti sve dobri care blagoslovi ovo semenje sa raznim plodovima i osveti oni koji bijedu jer služitelji tvoji prinzeš ovu tvoju slavu i u časti spomen prepodobne Paraskeve i upomen onima koji umreše u blagočestivoj veri pravoslavnoj, onima koji ovo spremiše i spomen vrše, ispuni blagi sve molbe na njihovo spasenje dok se tvoja večna dobra posredničkim molitvama prečiste vladičice naše Bogorodice uvijek Djeve Marije, prepodobne mati naše Paraskeve, čiji spomen vršimo i svi tvoji sveti, jer ti sve blagosiljaš i osvećuješ, Hriste Bože naš, i slavu uznosimo tebi sa tvojim ocem koji nema početka i blagim i životvorim tvojim duhom, sada i uvek ove vekova. Amin. U slavu i čast prepodobne mati naše Paraskeve prinosimo ti, Gospode, žrtvu ovoj primljeno nebeski umni žrtvenih tvoji. Amin. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Sad priđite. Priđite s Slava tebi, Hriste Bože, apostolom pohvalom, učenikom radovanije, i že propovije trojica jedinosušna ja, Isa i Eliku, i Deva i Bjevočevje, rodi sina Emanuila, Boga že i čelovjeka, posto okrivlja jemu, jego že veličajuše djevu oblašaje. Svijati mučenici, že dobre strada čestovavše i vječavše sja, molite sjako Gospodu, pomilovati sja dušam našim. Hristos između nas, jesmo biće. Otac i Sin, Sveti Duh. Amin. Hristos između nas, jest i biće. Da ste živi i zdravi, neka je sretna slava, neka Sveta Petka pomogne svi nama, da ne zaboravimo ko smo i šta smo, da čuvamo ono što
što nam je ostalo još od Nemanjića i da se borimo da i mi sledimo taj put i da budemo Srbi kako dolikuje. Da ste živi i zdravi, neke svetna slava. Juče, eto, igrom slučaja, došle su tri dobre vesti za našu opštinu. Prvo, predsednik i ja smo učestvovali na jednom velikom sastanku u Privrednoj komori Beograda, gde je vršen izbor opštine u kojoj će biti izgrađena fabrika meda, fabrika za preradu meda za celu teritoriju Srbije, koju će finansirati Ministarstvo poljoprivrede u saradnji sa Savezom pčelarskih organizacija Srbije. I od 33 grada i opštine Rača je ušla u pet sa izgledima da bude i prva, dakle da bude izabrana. Trenutno ono što je zvanično mogu da kažem da smo ušli u najuži izbor u pet i nadam se i uz pomoć prepodobne Mati Paraskeve da ćemo sledeće nedelje da imamo i tu radosnu vest da smo izabrani za opštinu gde će biti ta fabrika izgrađena. Druga vest koja je juče isto došla je to da će ambulanta u Đurđevu i bunar B1A biti izgrađeni, dakle biti finansirani od strane Vlade Republike Srbije. Juče sam dobio SMS-om definitivnu potvrdu da će se to desiti u najskorijem periodu. I treća stvar, Putevi Srbije će izgraditi, ako ne do zime, pošto već sad vozimo u loš period što se tiče vremenskih uslova za izgradnju puteva, onda na proleće izgraditi 4 km lokalnih puteva na teritoriji naše opštine, dakle iz budžeta Republike, a ne iz lokalnog budžeta. Tako da sve te vesti su došle u ovaj dan kada obeležavamo ili dan pre nego što obeležavamo našu stranačku i opštinsku slavu. Nadam se da ćemo sa ovakvim vestima nastaviti u toku cele ove godine i zdravili se i dočekati narednu slavu. Hvala vam što ste došli i prijatno.